strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice... Septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenilo. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno. Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije objavila je na svom internet sajtu zabrinjavajuće podatke prema kojima je od 1997. godine do kraja 2015. na putevima opštine Stara Pazova poginulo 19 biciklista, a u istom periodu teže i lakše povrede zadobila su 493 vozača bicikla. Načelnik policijske stanice Stara Pazova, glavni policijski inspektor Zoran Lazić, 16. juna je najavio preventivnu propagandnu akciju besplatne podele reflektujućih prsluka, kataptera i flajera. Ovo je preventivna aktivnost policije u saradnji sa lokalnom samoupravom Saveta za bezbednost saobraćaja u okviru lokalne samouprave. Cilj ove akcije je podizanje svesti vozača, biciklista, da moraju da poštuju saobraćajne propise, da podignu bezbednostnu kulturu i da se u saobraćaju ponašaju u skladu sa Zakonom o bezbednosti saobraćaja. Nama kao policiji nije cilj samo represivna mera i radnja prema vozačima, biciklistima, nego upravo ovakvim preventivnim akcijama da podignemo svest vozača, da se savjesno ponašaju. Lazić je napomenuo da prsluci imaju veliki značaj za bezbednost biciklista u uslovima smanjene vidljivosti noću, a saradnju policije sa lokalnom samoupravom je ocenio visokom ocenom uz obrazloženje da se ona ogleda i u radu Saveta za bezbednost i Saveta za bezbednost saobraćaja. Lokalna samouprava podržava policiju u smislu materijalno-tehničkog opremanja, vozila i svih drugih onih sredstava koja su neophodna za rad i dobro funkcionisanje policije. Tog četvrtka 16. juna na raskrsnici ulica Branka Radičevića iz Majovine u blizini Zelene pijace u Staroj Pazovi, policijskim službenicima Staropazovačke policijske stanice pomagao je i saobraćajni policajac koji kontroliše saobraćaj na motociklu. Na istom mestu je još u dva navrata sprovedena akcija. Građani koji su dobili prsluke pozdravljaju poteze na poboljšanju bezbednosti saobraćaja. To veoma sve pohvalno, mislim, i to je u redu s njihove strane, pogotovo što je gratis, ne moramo da kupujemo. To je ko Bog za nas građane. A znate li možda u koje namene se koristi ovaj prsluk? Pa znam, prilikom vožnje, kad deca to stave da ima pozadi koji vozi da i vidi, da bude to fluorescentno, da budu osvetljeni, međutim treba i kacige, koliko znam. Inostranstvo se nose i kacige kad deca voze. To ću kupiti unucima, da bude sve po propisu. Dobili ste prsluk, znate li zašto se koristi? Kako ne, kako ne. Ja sam ga dobio, iako imam već dva u kolima. I za prevoz za biciklu i za... Čak su mi upozorili da nemam svetla. Nemam svetla, ali ta svetla što kupujemo po prodavnicama koje su loša, pa svaki čas stradaju, pa se menjaju. Pravu, potpuno u pravu sam. Sve to u redu, ja slažem s tim, sve treba da bude pod kontrolom. Što se tiče i biciklista i sve. Slažete, odnosno, znate li u koje svrhe se koristi prsluk? Pa, koristi se u vezi saobraćaja. Ipak je ovo osvjetljenje neki prsluk da se zna i u saobraćaju i primijeti se više i tako. Hoćete ga koristiti sad? Hoću, kad je tako, kad se mora, mora se. Akcija je veoma, veoma dobrodošla i uspješna. Mislim da je trebalo ovako i malo češće da bude ovakvih akcija. Veoma fino. Niste se iznenadili ili uplašali kad ste vidjeli da vas policija zaustavila? Ne, nisam se iznenadila. Moram da priznat ću, nije neko biciklo starije malo, ali drago mi je što su me zaustavili i da nije bilo ovog prsluka, evo, drago mi je u svakom slučaju. Dobila sam prijatno obaveštenje, pozitivno. Pa ja se zahvaljujem i komentarišem pozitivno ovu akciju, jer u Pazovi ima dosta biciklista, saobraćaj je jako gust i podržavam u svakom slučaju ovu akciju. Vjerojatno ste čuli ovih dana da je jedan biciklista smrtno stradao, dva teško povređena. Jeste, za nešto sam od toga čula i jako mi je žao, stvarno je strašno i da se ne dogodi više stvarno. Jako dobra stvar, jer ljudi su jako nepažljivi. I vozači i biciklisti, svi redom. I podržavamo ovu akciju. Mislite da nam malo više treba saobraćajne kulture? Najverovatnije. Mislim da je to dobro. I treba. Ja jesam pogrešila sad zato što nisam ni osvetljena od ranije i retko vozim bicikli. Da, niste kažnjeni, samo ste upozoreni. Da. Ali trebalo bi... Ja mislim i kazna bi trebala. Jer mi biciklisti ne znaju pravila. Ja sam vozač kola, a i vozači su malo...
ja sam zadovoljna i treba tako. Mislim, treba ipak da se biciklisti da se prepoznaju. Ne znam sa šta dalje da kažem. Da li to znači da ćete u buduće noću nositi ovaj prst? Sigurno, sigurno, da. Jer ja sam stalno na biciklu i sigurno. Ovo je trebalo još ranije da se održi ova akcija, jer svaki biciklista je normalno učesnik u saobraćaju kao i svaka druga kola. Biciklista je učesnik u saobraćaju i mora da bude obeležen javno, da se vidi da i onaj šofer sa 2 km vidi da ima prešaka ispred sebe, a naročito noć. Mora da ima svetlo, kako zadnje, tako prednje i da nosi ovaj lepi reflektujući prsluk. Ali to znači da ćete vi u buduće noću nositi ovaj prsluk? Hoću, hoću. Kad god budem išao noću, obavezno ću da nosim i obavezno ću da namestim i svetlo. To je dobro, da, samo što mi kao stanovništvo to ništa ne pratimo i to košta života, da. Da. Vi vozite također dete na biciklu? Jeste, na biciklu i nemam ni svetlo ni ništa. E, sad sam shvatila ozbiljno, tako da... Čuli ste da je ovih dana jedan biciklista mlad poginuo, a dva teže povređena? Jeste, čula sam, da, strašno. Pa, to je dobro. I treba da budu biciklisti osvetljeni. Noću je jako loše kad neko ide, još pogotovo pozadi ako nema svetla. Tako da, baš dobro. Hoćete nositi prst? Hoću, kako da ne. Normalno da je to dobro, ovaj, i pozitivno i sve za, ovaj, i za pješake i za bicikliste i za vozače i svaka čast. I treba tako da se radi i vi i mi da, ovaj, da vodimo računa u saobraćaju svi, pa da nam bude bolje. Ovo je lepo sa prslucima i svim ovim, ali dajte napravite nešto, ovaj, u Pazovi uvek bila staza za bicikliste, to je veliki problem. Znači, biciklističku stazu, bar tamo gde je udarno mesto, aj, sva, ove manje ulice nisu tako problem, ali ovaj centar je baš, baš. Lepo, mislim, treba da se vodi računa, ovaj, kažem, ja imam, što stavljam uveče kad idem, preko dana nemam, a i prsluk isto nosim kad uveče idem, pogotovo s posla i to. Smatrate li da vozači motornih vozila dovoljno uvažavaju bicikliste? Ne. Uopšte ne uvažavaju, niti vode računa o njima. Mi nemamo staze za bicikliste, znači moramo ili idemo pešačkom stazom, ili idemo putem, ali to nam uopšte nije sigurno. Ja živim u glavnoj ulici, ali to je haos tamo. Na raskrsnici, tamo Kralja Petra i braće Barnag, nekadašnje što je bilo, to je, znači, tamo nema prvenstva prolaza niko, pešački prelaz, ali mi ne smemo na pešački da prelazimo kad nam je volja. Izvanredna akcija, treba da ih je više. Da ih je više i da oni budu više prisutni na putu, da bude malo bolje. Da bi disciplina bila na boljem. Hvala Bogu. Snimili smo u Staroj Pazovi koliko je u gradskoj vožnji uočljiviji biciklista koji nosi prsluk u odnosu na druge koji ga nemaju. Ništa, ali morate nešto doraditi da vas policija zaustavi. Ne morate, pa naravno, možemo malo da popričamo, imamo jednu preventivnu akciju na bicikliste, samo da vas upozorimo, da morate se pozvati da budete uočljiviji, ne pijete alkohol, evo vam jedan prsluk, da imate da ne nosite svjetlo, da koristite u svijetu, evo jedan flyer da učitajte da vidite. Treba da čemu. Naša kamera uzgred zabeležila je i primjer kako se ne treba ponašati u izuzetno opterećenoj ulici Branka Radičevića, preticanje bicikliste od strane putničkog vozila u trenutku kada iz suprotne trake nailazi drugo vozilo. Prsluci, katadiopteri, flajeri deljeni su biciklistima u Novoj Pazovi kada je bio pijačni dan i saobraćaj veoma živ. Akciji su prisustvovali Milan Beara, zamenik predsednika opštine, i Željko Mađarević, predsednik mesne zajednice Nova Pazova. A evo kako su reagovali građani kada ih je policija zaustavljala i besplatno im delila opremu koja često život znači. Vi ste jedan od prvih građana koji je dobio prsluk. Da, prvi, disvalj, prvi. Imao sam sreću tako. Znate li zašto ovaj prsluk služi? A da budem uočljiv kad vozim, to noć. Danas nemate prsluk, hoćete imati u buduće? Hoću. Vaš komentar na ovu akciju, po vašem mišljenju, da li će ona doprineti povećanju bezbednosti saobraćaja? Pa ja se nadam da hoće i podržavam ovu akciju. Trebali bi sve da budemo obeleženi, da budemo uočljivi i već da bi drugi učesnici u saobraćaju na vreme nas videli i tako. Ovoga jutra nemate prsluk, sada ste dobili, da li to znači da ćete sutra voziti bicikl sa prslukom?
Pa nisam siguran, ali potrudit ću se. Pa ovo je mnogo pametno i dobro. Ima mnogo ovih nesavjesnih vozača koji uopšte ne gledaju biciklistu. To bi trebalo da se malo povede račun. Ma to su gazete, idu preko tebe. Da li ste čuli da se u posljednjih nekoliko dana u našoj opštini jedan biciklista mlad je poginuo, a dva teško povređena? Zato ja ne znam, sam za ovog dečka. Dečka sam ovog video, strašno. Da li to znači da ćete u buduće nositi ovaj prsluk? Nosim ja to uveče i imamo nešto, prikačem ono za što šljašti i ovde ono kao sijaličicu. To sam kupila kod Kineza i stavim uveče, ali ne smije se ostaviti u kratu i zato sam isklonila sad. Šta bi poručili vozačima motornih vozila od kojih uglavnom stradaju biciklisti? Da, povedu računa i mi smo u saobraćaju koji oni. Ako mi njima ne pravimo probleme, ne moraju ni oni preko nas da idu. Jedan biciklista je ozbiljno shvatio upozorenje policije i odmah stavio prsluk. Međutim, zabeležili smo i slučaj kada saobraćajni policajac upozori Novopazovčanku da koristi pešački prelaz, a ona gurajući bicikl pravo usred raskrsnice. Akcija sa istim ciljem organizovana je u Golubincima 8. jula u centru sela. Evo kako su reagovali građani na biciklu kada ih je zaustavila saobraćajna policija. Pa mislim da je ovo zaista jedna prava akcija koja je možda trebala i ranije. Biciklista ima zaista puno u Golubincima. Puno ljudi cirkuliše, ide recimo do Stare Pazove, ide biciklom. To je isto možda jedna greška što ne postoji neka staza, barem do Stare Pazove. Zaista puno ljudi ide, putuje biciklom do Stare Paze, ovdje do centra, da ne pričam zaista. E sad, sigurno je da je postoji malo i tu i naša krivica, što nismo ovako opremljeni. Ova akcija je u svakom slučaju dobro došla, tako da ćemo sigurno sad povesti o tome računom i kao građani, da. Da li ste čuli ovih dana da je jedan biciklista mlad poginuo u Staroj Pazovi, a dva povređena? Nisam čuo za to, eto vidite, da, sve više ljudi vozi bicikli i to je dobro što vozi, ali eto, naravno treba misliti i na bezbednost. Ovo je za svaku pohvalu i ispada da više vodi policija brigu o nama nego mi o policiji i o samim sebi. Ovo je odlično. I šta da kažem, u Golubincima ima jako puno biciklista, svi se žure, svaka im čast. Za policiju svaka pohvala. Da li ste čuli da je u posljednjih nekoliko dana jedan mlad biciklista poginuo u Staroj Pazovi, a dva su teže povređeni? Jeste, čula sam to i žalosno je, a ne može biti svaki policajac kod svakog bicikliste. Ovo je akcija super, neka puste po nekoliko puta na televiziji upozorenja, znaš, a sad kako to bude, kako se koga, što kaže... Treba svako da misli o sebi, ali sad ponavljam, policija više misli o nama nego mi o samim sebi. Idem svaki dan, menjam biciklove i tako. I poštujem sve propise, saobraćaj, tamo što teraju 150-200 kroz selo. To je jedan jako predostrožnost za ljude da ih upozori, posebno stariji ljudi, da se znaju čuvati. Koliko god vozači u saobraćaju vode da treba vode i biciklist. Znači, kad su obezbeđeni, obeleženi, vozač ih lakše primijeti i jako manje dolazi do tih udesa. Da li to znači da ćete vi u buduće noću absolutno, voziti sa prslukom? Apsolutno, da. Apsolutno. Ja inače, dosta stari sam čovjek, koristim bicikl. I to naveče gledam da izbjegam i glavni put većinom idemo stazama. Kod nas u Golubincima imaju ove staze pa se koriste. Ali apsolutno prsluk ćemo koristiti i to je jako dobro. I pohvalno i svaka čast ministarstvu saobraćaja i policije što su se ne setili, nego što su tvrdili da nešto treba radi bezbednosti pojačati i građana i biciklista i vozača i odgovornosti svih. Kako komentarišete ono što danas policija čini u Golubincima? Jako dobro i humano. Prvo zbog obezbeđenja samih ljudi, drugo da se to malo dovede u red. Ne znam šta bi dalje. Da li to znači da ćete u buduće noću voziti sa prslukom? Pa ja slabo vozim noću bicikli. U toku dana odem do prodavnice i to je to, ali inače uveče ne vozim. Zabeležili smo tokom podele besplatnih prsluka, katadioptera i flajera da je saobraćaj u Vojke Knješevcima velikog intenziteta i da je potreban maksimalan oprez. A šta su rekli građani Vojke? To treba da ovo davno bude sa akcije. Ja sam isto profesionalni vozač, 40 godina sam bio. To trebalo davno da bude. Da, čuli ste da je u vašem mestu nedavno teško povređen jedan biciklista? Da, kolega moj, drugar moj, da. Bora jel? Da, znači mislite da je ova akcija u redu? Kako da ne, sad kad obuče i noću kad ide, sad moraju i ovi
Da, katadiopteri. Katadiopteri, da se da. Hoćete nositi prsluku noću? Hoću, obavezno. Normalno je da svako brine o svojoj bezbednosti, to je danas normalno i za decu i za nas i za svakog učesnika. Da li to znači učesnika? Da ćete nositi ovaj prsluk u noćnim uslovima? Hoću, kako neću. Hvala. U večernjim uslovima, da, ali po danu nemam valjda naviku. Ovo je dobro da može u saobraćaju da se prepoznaju noću, da ne bi došlo do nekih nezgoda. Da li to znači da ćete vi nositi ovaj prsluk? Tako da ne, samo kad ne budem peo nosit ću sigurno, da. Treba vozači bicikla da se i poštuju, a treba i onda poštuju saobraćaj. Mislim, to je, šta ja znam, ja vozim i auto, vozim i bicikli, pa tako da mi je to dobro, super je. Vjerojatno znate da je nedavno na putu u Vojki teško povređen jedan biciklista. Da, čula sam za to. Pa ne znam šta da kažem, ne, mislim za saobraćaj, ja mislim da skrivi jedni i drugi. Mala nemarnost i od nas biciklista i od vozača. Kad vozim bicikli vidim da vozači kamiona i ovi toliko jure, ali ja nekako uvek gledam stranom da vozim bicikli, da ne ometam saobraćaj. Pripadnici saobraćajne policije u saradnji sa opštinom Stara Pazova danas su u Vojki vozačima bicikla delili besplatno fluorescentne prsluke i upozoravali ih na obavezu poštovanja saobraćajnih propisa. Imamo li u vidu činjenicu da je ovih dana, nedaleko od ovog mesta, teško povređen jedan biciklista, onda ova preventivna akcija i te kako ima smisla. Zabeležili smo izjave i nekoliko meštana Krnješevaca. Ja mislim da je to dobra stvar. Uvijek sam, hteo sam da kupim ono što malo tvrtko čečko, uvijek tako kad god hoću da kupim, ili ne mogu nađem, ili žuriš, uvijek tako i zaboravim. A tamo imam to da kupim, da to malo da se, kaže, poznaje lakše. A imam ja inače ovako jedan, ali nije to ovo. Nego se ono koristio što majstori koriste na pa ima malo uveče, vidi se, znaš. A Krnješevci nisu što su nekad bili, veoma živ saobraćaj. Aj, sa zadnom, Božim mater. Pa ne treba paziti. Kad se uključio još s kolima na put, treba mi nekad 10 minuta da uđem na asfalt. Ja tu dole velo vetra stanujem i kad ja ta s kolima izlazim, stvarno nekada ne možeš uđi. Vi ćete nositi sad prsluk ovaj noć? Pa ja to obavezno, uveče. Kad znam uveče, obavezno nosim to. Baš mi je drago. Mali mi radi, obući će da nosi i ide biciklom na posao. Mislim, baš mi je drago. Krnješevci nisu što su nekad bili, sad je saobraćaj veoma živ. Ja, strašno. Jeste, previše. Čuli ste da je u Vojki ovih dana jedan biciklista povređen? Ova je ulica, mislim, katastrofa. Vozila kao na autoput. Naša je bila mirna, a evo sad je i ovo. Hoćete nositi sa... I plus, teraju krav. E, to mi je naj... Hoćete nositi prsluk sad, noću? Da će sin. Radi ovde na pumpi, ide biciklom ovuda okolo i tamo će imati da obuče. Donekle je ohrabruje činjenica da su građani uglavnom informisani o teškim nesrećama u kojima je nedavno u Staroj Pazovi poginuo biciklista star 29 godina, a da su dva teže povređena. Crne statistike kažu da do nesreće dolazi uglavnom u sustizanju, odnosno kada zbog neprilagođene brzine vozač motornog vozila sustigne biciklistu, udari ga u zadnji točak, obori na asfalt, kada i nastaju smrtonosne povrede. Također, službeni podaci govore da najviše vozača bicikla nastrada u naseljenim mestima. A evo kako su Starobanovčani reagovali na akciju policije i opštine. Drago mi je zbog ove akcije, bila je vrlo potrebna i zbog nas odraslih, a također i zbog dece, uopšte zbog svih građana. A činjenica je da se bicikli veoma koristi, pogotovo u selu, tako da je ovo zaista bilo vrlo korisno i potrebno. Da li ćete poštovati ovo što mi je rekao saobraćajni? Moraš, normalno, jer oni će mene sad zaustaviti kad budem sledeći put išla. Ja moram da idem, ja stanujem jako daleko na drugom kraju ulice, u prodavnicu dolazim, u poštu dolazim, u apoteku. To mi je prevozno sredstvo. I nosit ćete prsluk sada noću? Nosit ću, normalno, da ću ga nositi. Treba, posebno danas, što se dešava svašta, posebno da što voze u mnogo pijanom stanju, posebno uveče, pa prsluk bi mnogo pomogao i svetla. U svakom slučaju, aj kad je preko dana, pa manje više, ali uveče bi pomoglo dosta. Koliko u proseku dnevno provedeš na biciklu? Pa zavisi kao kada, ali otprilike sat vremena. Sa saobraćajnom policijom naša kamera se preselila u naselje Banovci Dunav. Šta kažete na ovu akciju? Pa dobra akcija je, da se u redu. Za nas je dobro, za biciklisti, dakle. Da li to znači da ćete u buduće noću nositi prsluk? Pa mislim da hoću. Odlično je to. Da. Mada sam ja isto profesionalni vozač u penziji, znaš, ali to pogotovo za bezbednost i za decu i za ostale
Da li ste čuli da je ovih dana u Staroj Pazovi poginuo mlad biciklista, 29 godina? Da, da, jesam. I hoćete li sad u noćnim uslovima nositi ovaj prsten? Hoću. Hvala. Ja danju, većinu noću ne idem, ali danju hoću da nosim. Pa to je pozitivno po meni. Ne može biti pozitivnije. Kamo sreće da je ovakve i kontrola više i svega na putevima. Manje bi se događalo nesreća i svega, faktično. I ljudi bi postajali savjesniji. Disciplinovaniji. Normalno. Da li često vozite bicikl? Pa ne često. Ne. I to samo u lokalu ovdje, ako vozim, ništa. Hoćete sad u buduće, posebno noću, normalno, možda ostavljati bicikl? Normalno, da. Pogotovo signalizaciju, a imam i ove mačije oči inače i na točkovima. Deleći besplatno 250 prsluka, isto toliko flajera i oko 100 katadioptera koje je nabavila opština Stara Pazova, patrola saobraćajne policije, policijske stanice Stara Pazova, bila je i u centru Novih Banovaca. Svaku pohvalu, pogotovo zbog male dece, koja često, što kažu, pogotovo letnji raspuske, koriste bicikli i voze, što kaže, glavna ulica je jako prometna, ove biciklističke staze bi trebalo produžiti, ovo je ovdje jedan deo, svega 400 metara ispred škole, sve ostalo je uglavnom kolovozom se mora ići, trotoari nisu uređeni da bi se moglo biciklicima prolaziti, a što se tiče bezbednosti, pozdravljam i trebalo bi, što kaže, pojačati mere u tom smislu. Podržavam akciju i u buduće pokušat ću da obezbedim svetlo i više biciklističke staze, da se može voziti nesmetano u zavisnosti od vozila ostali. Da se uvažavaju više u saobraćaju. Pa, naravno. Pametna akcija i mnogi biciklisti stradaju. Verujem da će ova akcija pomoći da se edukuju biciklisti i da će biti manje žrtava u budući. U svakom slučaju ohrabruju izjave građana o tome koliko su značajne mere bezbednosti u saobraćaju. U završnici akcije snimili smo rad saobraćajne policije u centru Belegiša, a prisustvovao je i Milan Beara, zamenik predsjednika opštine Stara Pazova. Beara je cilj akcije trasirao u pravcu promjene svesti učesnika u saobraćaju. Da jednostavno svest ljudi promenimo da su česta pojava biciklisti i da moramo svi zajedno da vodimo računa o njima. Da se oni pridržavaju saobraćajnih propisa i vozači da uvek imaju na umu da moraju da vode računa da ne dođe do neželjenih posledica i ne daj Bože nekih saobraćajnih nezgoda. Ovo je još jedan pokazatelj da lokalna samouprava u saradnji sa policijom pokazuje brigu o građanima i obišli smo sva naseljena mesta. Opština Stara Pazova je veoma frekventna, mnogo vozila prolazi sa obraćajnicama. Da li će možda lokalna samouprava nastaviti sa istim ciljem u smeru neke druge grupe učesnika u saobraćaju kada je u pitanju bezbednosti? Naravno da ćemo akcenat staviti na to. Mi smo jedna opština koja ima možda najviše registrovanih vozila u Srbiji. Moramo sama opština i sva naša naseljena mesta su jako urbana i puno stanovnika, puno prolaznika, puno saobraćaja, vozila, znači morat ćemo u narednom periodu ovakvim akcijama i infrastrukturnim projektima da povećamo nivo bezbednosti i saobraćaja u našoj opštini. A kako su meštani Belegiša doživjeli akciju? Da li ova akcija ima smisla u Belegišu? Kako da ne? Ima ljudi koji su non stop sa prslukom u Belegišu, ono, baš i ja vidim na motorčiću, biciklu i sve, ali ja ono, ponekad vozim bicikle, retko kad ga vozim. Ali upravo treba. U Beogradu sve to poštujem, ja kad sam u gradu, tamo ovde sam u vikendici. Da li mislite da vas vozači motornih vozila dovoljno uvažavaju kad ste na biciklu? Ovde nekako i navika postoji u Beogradu slabo. Hoćete sad nositi prsluk? Ma da. Ja u principu evo samo ovde parče vozim, ne idem nigde dalje, ali nije problem nije ga nosim. Hoćete nositi ovaj prsluk u budući? Hoću, ja poštujem to. Ako se mora, mora. I ja da vam kažem, ne mogu biti bicikla. Evo imam brez jedne 70, non stop, od 6 godina do sada vozim bicikl. Da li ste čuli da je u Staroj Pazovi nedavno poginuo dečko 29 godina na biciklu? Čula sam. Ne znam što da vam kažem, ima to saobraćaj jako veli, onaj gust i opasan, pogotovo ovamo od Stare Pazove prema Inđiji i ovamo tamo je. Ja imam jednog komšiju koji, verujte, ima 70 godina i još ide u Inđiji na biciklu. Ja mu se divim.
kako sme da sedne. Ja imam sestru u Stari Banovci, pa ona kaže, dođi biciklom, dobar mi je, ono polako, ona i dobro vozi. Ma rekao, ne smem da se uputim, ne znam, saobraćaj. Imate stazu između Banovaca i Beleza. Bojim se tamo zbog toga što idu ovi ljudi sa ovim psima. I će me neko za nogu uvatiti. O, odlično da vam kaže. Dobro rade, mislim da odrade svoj posao kako treba i da su angažovani u tome i treba. Često vozite bicikl? Pa vozim, jer sam, što kaže, penzioner, tu sam. To mi je jedino, nisam, što sam se pokajala, nisam za vozača u svoje neko vreme, ali sad je to kasno. Tako da... Hoćete u buduće nositi ovaj prsluk? Hoću, hoću. Kad ste mi poklonili, što znam, nek me zaustave, pa da kažu, nisam stavila paži kaznu. Često vozite bicikl? Svaki dan. I šta kažete, da li vas vozači motornih vozila dovoljno uvažavaju dok ste na biciklu? Pa, šta uvažavaju, šta će da? A vi da li poštujete propise? Da. Obavez. A danas ste bez prsluka i nemate... Pa nisam to nosila. Šta da radim? A poštujete propis? Pa da. Naravno, trebalo je odmah pokazati primjenu propisa na delu, tačnije nošenje fluorescentnog prsluka. Akcija je završena u Surduku, gde smo također zabeležili interesantna reagovanja, ali i predloge građana. To je odlično, ali mislim da biciklisti nisu krivi. Krivi su vozači. I ovi kad uče vozače, oni njima ne govore ništa o biciklistima. Da su biciklisti jako pažljivi, ali da vozači nisu pažljivi. Ne smatraju nas učesnikom u saobraćaju. Mislite, treba promeniti način obuke? Naravno, da im se posebno pažnja skrene na bicikliste. Ja idem glavnim putem i on jednostavno ide na mene, računa ja ću da stanem. Što bih ja stao kad sam ja na glavnom putu? Ali to njemu niko kao instruktor nije spomenuo. Da ste vi pešak je biciklista i to su učesnici, oni to ne znaju. Ravnopravni učesnici. Potpuno ravnopravni, niko im to nije rekao. Hvala, to je jako lepo. Ovaj, što se tiče, na primjer, svaki treba poslušati saobraćajnu policiju, poslušati uputstvo od nje, jer to je to. Vi ste odmah stavili prsluk. Pa šta ću s njim? I vozit ćete s prslukom? Pa vozit ću kad god kud ide. Pa mislim da su dobri potezi, mada mi svi znamo da bi trebalo prsluk da se nosi, da ima svaki bicikl osvetljenje u vožnji i danju i noću, ali kažem, eto, možda mi nismo dovoljno. Iako Surduk spada u naselja Staropazovačke opštine gde nije baš saobraćaj mnogo živ, evo ovog danas vidimo da u centru nema mnogo vozila, međutim, mere bezbednosti su svakako neophodne. Pa znate kako, nema danas saobraćaj, ali pošto rade ovi bazeni, često kad je lepo vreme kao danas i juče i vikendom, tu su strahovite gužve da se jedva put može preći. Tako da možda je to sad još vreme u koje nema gužve, ali oko podne i oko 5, 6 pa do 8 uveče su strahovito ovde gužve, pa čak bi nekad policija mogla i mnogo više ovde da bude zbog baš brze vožnje i nepoštovanja propisa i bezbednosti saobraćaja uopšte. Ova akcija bila je preventivno propagandna, što znači da je cilj bio da policija ne kažnjava, nego samo upozorava. Međutim, Dragan Vranješ, zamjenik komandira policijske ispostave Stara Pazova, uz apel za poštovanje propisa, najavio je i represivni deo. Apelujemo na bicikliste, kao i druge učesnike u saobraćaju, da poštuju zakonske propise, jer će pripadnici policije u narednom periodu, pored preventivnih akcija, preduzimati i akcije pojačane kontrole saobraćaja, prilikom kojih će sankcionisati sve one učesnike u saobraćaju koji se ne pridržavaju zakonskih propisa. Na kraju treba reći da je učinjen još jedan pokušaj lokalne vlasti i policije u cilju podizanja nivoa svesti o merama kojih svi moramo da se pridržavamo ukoliko želimo da bezbedno stignemo na odredište na koje smo pošli. Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... 31. septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenilo. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo